I šta kaže, kako? Kaže, ništa, to je, kaže, zemlja je kao tako ko grašak, ko krugla i zelena i mala. A vidiš, ja sam čuo da je kao pijaca. Nije, nije. Da je okrugla, jeste, ali je, da kažem, ravna i da ima ispunjene one krajeve kao da se ne bi voda izlila. To kao grašek, tako, tako, kao grašek, a tak tolika. I samo kada ideš brzo, prelamaju se svetlosti, zelena, plava, žuta. Da, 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 da. Znaš, da li je sad to njemu od nitrolaka što je udisao? Dobro, lakše mu bude. Ali ima sliku s Jurijem Gagarinom.